I prvo sam ljudi, molim like da bi došli najnoviji video koji je farming. Danas ću da prodam ovo grindera i da vam pokažem. Ćao! Imamo para sad. Gledajte šta ću da kupim. Ovu mašinu od 110 konja. Mislim ono šta vam fali. 1100 i idemo da ga dovezemo. Ursus, Miloš, ovo ono. Jak traktor, mislim imaju... Ima jednako konje kao onaj Lamborghini traktor, samo što ovaj malo veći, jači. Pa ono. Nije mi ostala loša para, skoro kao kad smo počeli, to ću naravno da ću uskoro da pravim sve što bude poraslo. Sad ja ne znam koliko košta nova prikolica. Sekundu da vidim nešto. Ok, našao sam je prošlo 300 godina. Skupa je iskreno, morao bi da prodam, a ne bi baš puno zaradio na ovu prikolicu. Pa ono, ostavit ću još uvijek tu. Pa ono, kad bude bilo vremena, kupit će se nova prikolica. Ajde, kada se ne ide malo brže, bar 45 na sat ne da se da staviti. Ali dobro. Nema praćicom. I čemu da je bilo vremena? Napustno što nije da baleram. Jer, ono, što ne bi. Sad, ne znam, vidim da ih uporedim prvo. Eto ovaj malo nosi cikl. Tu se negdje samo mi se čini ovaj malo već, ovaj Ursus. A dobro. Tako ga radit će posao. Evo da vidimo kako ide. Ovo ima dugo da raste. A ja idem za to vreme da malo prodam, iskreno ne bi bilo loše da uzemo malo para. I čega imam najviše. A žita, a u ovu stane, koliko stane? 6 tona. Ne znam. Šta ide žita? I sad koliko mi ostane? Dobro. Gde je najskuplje žita? Znači ovdje nije loše, ali ovdje mi je najskuplje u IN. Sad gdje je IN, ja nemam pojma. Već je do kraja. Sad ja moram vidim gdje je više IN. Ovo je IN. Da, moram idemo oko prodavnice. Ne tamo. Znači, u današnjem videu kako sam stavila za glasove. Napišite mi u komentarima da li mijenjam ime kanala. Ja sam već mislio koje ime. Možda će da piše ispod ime, ne znam, vidjet ću. U opisu videa će možda da piše. Boga mi ovaj stane 244 litera, mislim da stane više. Nego sam ja to pola potrošila.
kažem pola nisam ono 2-3 litre, 4, 5. Kad sam prestigao? Dobro, s onim bi išao sporije, ali s ovim idem malo brže. Ja zaboravim da ovdje je teško da se stovar. Da su spustili cenu zato što ono treba im pare. Ovi baš dižu cenu. Nezgodno je stavljeno. Ok, idemo nazad kući. Ok, idemo namo. Zamislite kad budemo imali sve ono najbogatije mašine. Kad budemo baš obrađivali zemlje. A šta samo obrađujemo? Sad samo obrađujemo 2 njive. 2 njive koje jedna raste, jedna ne raste. Mislim sada ja mislim da je već druga porasla. Pa da. Ovo bi izgledalo ono kad bi polako terao. A pun gas. Ono. Idemo sad okret. Boga mi već je. Čini mi se. Odsjeće malo na naše domaće traktore. Do nekoj. Sad ja ne znam kako on planira. To ćemo da probamo u sljedećem videu. Imam sve novo, jedino kombajn nemam, ono. Bukvalno. Sve novo, jedino kombajn nemamo. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem videu koji put. Pozdrav!